gde smo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatak tajnom nama baš je zavodno. Idemo, idemo, spasiti svet za nas je izašao. Idemo, idemo, idemo. Spremite se, deco, vreme je za zunisanje! Zuni! Jimmy, jesi li gladan? Spremila sam užinu. Jimmy? Jimmy? Zuni svet. A sada nastavljamo našu seriju. Lepi ljudi, očajni životi. O, Blair, ne znam kako da ti ovo saopštim, ali dijagnoza je potvrđena. Imam perut. Oklej, budi jak. Nije kao nekada. Sada postoje posebni šamponi. Normi, šta to radiš? To nam je omiljena emisija. Baš me briga. Osim toga, vreme je za zunisanje. Dobit ćeš ti još nešto osim zunisanja ako mi odmah ne vratiš taj daljinski. Moja mama je rekla tvojoj mami da moraš da budeš fina prema meni dok sam ovde, U redu, sad je dosta do mala. Tetka Stella, Clover hoće da me bije. Clover, pusti Normija. Molim? Ona me mrzi. Plašim se, tetka Stella. Pogledaj šta si sad uradila. Ako od ovog časa ne budeš fina prema Normiju, morat ću da te kaznim. Kazniš? Mislim, halo? Ako neko ovde treba da bude kažnjen, to je on. Ups, nije trebala to da kažem. Da, sad je gotova. Clover, idi da radiš domaći. Već sam ga uradila. Onda operi sudove. Finito. Onda veš. Opran, prostor i složen. Zabranio izlaske. Izlaske? Daj. Daću ja tebi. I to malo duže. Izlasci su ti zvanično zabranjeni. Mama! Zabranjeno ti je da izađeš iz ove kuće 3 dana, osim do škole. I neću da čujem ni reč. Spremite se, deco, Ne mogu da verujem da ne smijem napolje. Kakav blam! Nisam ovo doživjela od 12. Ne mogu sada u organizaciju! Ne smijem napolje! Dobar dan, devojke. Pa u stvari, Jerry, ja bi trebalo da budem... Dogodio se talas nestajanja dece širom grada i treba nam vaša pomoć da otkrijemo kako se to događa i ko stoji iza svega. Jedini trag nam je da je u vreme svih otmica detektovan piratski prenos na frekvenciji mreže Porodične zabave, kojom upravlja medijski mogul Louis Hightower. Čitala sam o njemu. Nikada ne odbija priliku da bude na naslovnoj stranici časopisa. Mislim da je pravi čas za infiltraciju. Verujem da su vam na PH i parfem u spreju Ledena kraljica poznati. Wow, ovo je prsten koji menja boje, baš je retro. Pa nije baš, Alex. Uperi prsten od sebe i pritisni donju stranu. Hej, to sam ja. Ili tačnije tvoj hologram. Ili hologram bilo koga prsten detektuje. Fino. Srećno, devojke. Gospodine Hightower, mi smo iz Teen Zin magazina. Ja sam Sam, a ovo su Clover i Alex. Mnogo vam hvala što ste odvojili vreme za nas. Nema na čemu, mlade dame. Uvek imam vremena za intervju. Rekli ste da će slika da bude na naslovnoj strani, zar ne? Apsolutno. Kad smo već kod fotografije, zašto ne sednete za svoj sto? Možete i da držite neke novine. Znate, kao da radite. Izgledat ćete šefovski cool. Šefovski cool, to mi se sviđa. Nemoj da zaboraviš da staviš posebni objektiv za slikanje u zatvorenom prostoru, Alex.
naravno. Gde mi je glava? Samo vi listajte novine, gospodine Hightower, tako ćete izgledati prirodnije. Mislim da sad imamo sve što nam treba. Hvala. Bilo mi je zadovoljstvo, mlade dame. Pretpostavljam da ste došli da me pitate za Zuni svet. Zuni šta? Zuni svet, to je ona glupa emisija koju gledamo i brato tetke. Mislim, skupa emisija. I ne samo tvoj brat. Sva deca misle da je Zuntastična. A za ovim Zuni šlemom vlada potpuna pomama. Pozunili su za njim. Izvinite, gospodine Hightower, nisam mogla da ga zaustavim. Tata, rekao si da ćemo danas zajedno da ručamo. Jasone, nemoj nikad da me prekidaš usred važnog intervjua. Idi sad, a ako budem imao vremena, možda ćemo ručati zajedno sledeće nedelje. Pored ovog tipa, moja majka izgleda kao anđelak. Fuj, posle ovog susreta imam neodoljivu želju da se istuširam. Probaju perionici za kola, bez kola. Jeste li vidjeli kako je razgovarao sa sinom? A kad smo već kod toga, moramo da požurimo sa ovim zadatkom pre nego što moja mama otkrije da me nema i pretvori se u meduzu. Naravno, Clover, čim odštampamo rengenske snimke koje je Alex napravila. Imam osjećaj da će nam dati neke važne informacije. Prema ovim dokumentima, satelitski tanjir kanala Porodične zabave je na ovom ostrvu. Možda možemo da otkrijemo nešto o piratskom emitovanju koje je Jerry spomenuo. Sledeći put idemo pokretnim stepenicama. Wow, ovo je stvarno bilo neočekivano. Meni kažeš, polomila sam nokat. Očigledno postoji neki nevidljivi štit visoke tehnologije. Neko ne želi da ovde išta petljamo. Pa šta ćemo sad? Da zalegnemo! Šta je to? Mora da je ovo to piratsko emitovanje. Pokušat ću da odredim izvor signala. Gde je nestao onaj nezgodni štit? Jel ti je sad jasno? Rekla sam ti da ne izlaziš iz kuće. Nije do mene, mama. Imala sam probu za školski musical Kung Fu trupa. Da, po tome što čujem vidim da se divno zabavljaš, ali mislim da je vreme da zavesa padne. Trenutno sam malo zauzeta. Vežbam veliku scenu borbe. Dolazi kući ili ćeš biti kažnjena do kraja života. Kakav tiranin. Ovo vam je za to što sam kažnjena zbog vas. Dobra dečica! Na sreću uhvatila sam uzorak piratskog signala. Poslaću ga na analizu. Možda bi trebalo da se izgubimo odavde dok nas ne pronađu ni mali kreteni sa šlemovima. Skoro da bih se radije tukla sa njima nego da odem kući pred mamu. Možeš li da si išunjaš? Učinilo mi se da čujem glasove.
Nisi valjda telefonirala, Clover? Kako kad si mi odnela telefon iz sobe? Ja imam zuni šlem, a ti nemaš. Vrati taj jezik u usta. Možda privučeš muve. Zuni! Mislim da ćete morati da rešite ovaj slučaj bez mene. Zaglavljena sam ovde. Da, Jerry? Zdravo, devojke. Locirali smo onaj uzorak frekvencije koje ste nam poslale. Začudo dolazi sa istog ostrva na kome je satelitski tanjir. Na ostrvu sigurno postoji nekakva podzemna stanica za emitovanje. Također smo uhvatili piratski prenos koji je trenutno u toku. Mislim da treba još malo da istražite to ostrvo. Hej, to je Normi. Normi, kuda si pošao? Koliko god da mi je drago što ga vidim sa zatvorenim ustima, nešto nije u redu. Idem ja sa vama. Kako ćeš to da izvedeš? Vidiš li nešto, Clover? Ne još. Šteta što nisam Normiju zakačila za ovo uređaj za praćenje kad sam imala priliku. A nastavi da tražiš, nije mogao daleko da ode. Vidim ih. Normi je dole sa grupom dece. Svi nose one zuni šlemove. To je baš jezivo. Slažem se, šlemovi primaju signal koji se poklapa sa signalom piratskog prenosa. Idu ka molu. Vreme je da se spustimo, Alex. Ovo je već previše jezivo. Normi je ostala deca kao da su hipnotisane ili tako nešto. Moramo da ih zaustavimo. Ako ih sad zaustavimo, možda propustimo priliku da otkrijemo ko stoji iza svega ovoga. Primetit će nas ako priđemo helikopterom. Vreme je za NAPH. Za šta? Ne počinji sada sa tim. Požurite ili nećemo ući. Nećemo ući. Bićemo spljeskane. Čula sam za izbrijavanje, ali ovo je bila potpuna depilacija. Dobro, ovo je sasvim neočekivano. Ej, pa zato su oni ljudi koji su nas napali kod satelitskog tanjira bili tako niski. To su bila deca. Da, deca sa velikim problemima u ponašanju. Dobrodošli u Zuni svet, mesto u kom vladaju deca, zauvek! Zuni svet je smeli novi svet, a ja sam vaš smeli novi vođa. Upamtite, svako ko ima više od 12 godina je vaš neprijatelj. Vežbajte i spremite se za rad protiv odraslih. Rat protiv odraslih. Jezivo. Moramo da sredimo onaj satelitski tanjir i sprečimo emitovanje. Pogledajte, eno ga Normi. Normi, šta ti je? Budi opet onaj stari dosadnjaković. Odrasli! Zuni! Odrasli su tu, uzbuna! Odrasli su tu, uzbuna! Eliminišite Da ih! vidimo, nas je 3, a njih na 1000. Kako god da pogledaš, sve navodi na jedno. Beži! Karamela, i to nije loša. Clover, samo hoću da znaš da je ovo sve za tvoje dobro. Jednoga dana ćeš mi zahvaljivati. Upravo si, mama. Tačno ovo i zaslužujem. Hvala ti za pravednu i prigodnu kaznu. Dobro onda. Obići ću te kasnije, dušo. Vi odrasli ćete saznati koliko možemo da budemo snažni.
Odrasli, halo, mi smo tinejdžerke. U redu je, slučajna greška. Sad kad biste nas samo odvezali... Nema šanse! Prvi tim koji tikne neko od devojaka u vazduh dobija sve bombone! Dignu u vazduh! Mislim da mi se ovo neće dopasti. Spremni? Pozor, pali! Dobit ćemo se! Možda, a i nećemo! Svaka čast, Alex. Hvala, Clover! U napad! Wow! Kao blender koji ima noge. Gde sam ja? Ko si ti? Prsnite sprej ledena krajica na šlemove. Normi! Suni! Normi! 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 Clover? Nagrabusila si kad kažem tvoje mami da si izašla iz kuće. Pa, Normi je onaj stari, kao da je to razlog za radovanje. Još uvek moramo da zaustavimo satelitsko emitovanje pre nego što nas ova deca rastrgnu. Vas dve se poprite gore, a ja ću da pronađem tog tajanstvenog Zunija. Sjajno, još pentranja. Misliš da možeš da me pobediš, ali ne možeš! Ti i tvoje prijateljice ćete uskoro biti uništene! Prestani da se kriješ, kukavice! Trebalo je da znam da si ovde. Bubaršvabe kao što si ti se obično krije u mraku. Ja! Dobro, šlemoglavi, pokaži se! Hej, zar ti nisi sin direktora kanala Porodične zabave? Šta to tebe briga? Slušaj, imaš puno pravo da budeš ljut na svog oca, Jasone, ali ne možeš tako da se ponašaš prema svim ljudima na svetu. Mogu i hoću! Uskoro, sateliti postavljeni u svim zemljama će mi omogućiti da pošaljem svoj hipnotički signal širom celog sveta. Ali će se tata iznenaditi gledanošću koju ću postići kad Zuni svet postane stvarni svet, a ne samo emisija. Ti baš imaš problema sa disciplinom? Pokazat ću ti šta znači prava disciplina. Vreme je za time out! Ej, pusti me! Ili ću... Ili ćeš šta? Tužit ćeš me taci? Mislim da nećeš. I bilo je krajnje vreme. Već mi je dosadilo. Još jedan odlično obavljen posao, Sam. Hvala, Jerry. Mislim da nekome dugujete veliko izvinjenje. Jason, žao mi je što sam se tako grozno ponašao prema tebi. Šta kažeš da ti to nadoknadim odlaskom u zabavni park? Pogledat ću svoj raspored, pa će ti se javiti moja asistentkinja. Ovaj će imati pune ruke posla. Izgleda. Ne brinite, deco, uskoro ćete biti bezbedni kod svojih kuća. Vodi me kući, Clover.
Gladan sam i hoću da te tužim. Možeš li da mi daš tvoj komunikator? Moj je kod kuće. Šta to radiš? Samo se povezujem na hitnu frekvenciju koju je sve poslala Jerryu. Sigurno je još uvek u bazi podataka organizacije. Zaboravit ćeš sve što si video danas. Što se tebe tiče, ja sam ceo dan bila srećno zaključana u svojoj sobi. I ne samo to... Idemo. Clover, zadovoljna sam što si izdržala ceo dan, a da nijednom nisi prekršila ono što sam ti rekla. Nije mi bio problem, mama. A da bih ti pokazala koliko sam zadovoljna, kazna ti je upravo ukinuta. To! I ne samo to, dozvolit ću ti da odvedeš Normija u park gde se igra. Preživjet ću. Tu ste, devojke. Mogu li da vam donesem još nešto? Ovo je dovoljno za sada. Idi igraj se. Hvala ti, Clover. Volim te. Znam, Normi. Koliko ćeš još da ga ostaviš ovakvog? Neću još dugo. Samo do njegove 15. 16. Umeđu vremenu misliš da može da nauči da lepo masira stopala? Ovo loše utiče na pedikir. Prijatan boravak, profesore. Bićete ovde veoma, veoma dugo. To ćemo tek da vidimo. Prvo derište. Ne. Ha, evo ti, svemirski ološu. Nemoguće. Kako sam se istopio kad na sebi imam energetski pojas? Dobro jutro, Jerry, druže stari. Dobar dan, gospodine predsjedniče. Da li je izbio neki problem, gospodine? Problem? Ma ne, volim da koristim crvenu liniju jer ima speakerphone. Vidi? Impresivno, gospodine. Hvala. U svakom slučaju, šta kažeš da ti i ja idemo na pecanje ovog vikenda i možda časkamo o tvom pridruživanju ovde u Washingtonu? Sastanak u Beloj kući? Tačno tako. Zato se pakuj što pre i dolazi ovamo. Razumem. O, i samo još jedna sitnica. Devojke, mi smo bez svake sumnje nezasite i opake mašine za kupovinu na malo. Da, dođoh, vide, kupi. Vreme je za poziranje. Morat ćemo, mislim, prijatelji, tržni centar. Ovo je definitivno trenutak da kažemo ptičica. Bravo, devojke. Vožnja vam je bila udobna? Ako udobno može da bude usisavanje kroz vazdušni tunel. A frizuru i da ne spominjemo. Izvinite, devojke, ali treba mi pomoć oko veoma važnog zadatka. Predsjednik i ja idemo na pecanje. Na pecanje? Zvuči kao neka tajna šifra. Ne, nije šifra. Idemo na pravo pecanje. Predsjednik me je zvao u svoju kuću na jezeru da pričamo o sastanku u Beloj kući.
Izvini, nešto sam propustila. Nikako ne mogu da povežem vaše pecanje, važan zadatak i nas. Predsjednik je tražio da 3 moja vrhunska agenta paze na bezbednost njegove ćerke Madison. Bićemo dadilje? Pa ako baš hoćete tako, ali ovo je izuzetno važan zadatak za mene. Aha, moći ćemo da idemo u zapadno krilo, a ne samo da se tučemo jastucima. Apsolutno. Dakle, daćeš nam nekakvu opremu? Da, oprema. Za ovaj zadatak dobijate obloženi za na rame padobran, bungee pojas sa kablom na izvlačenje, cirkonijumski prsten za praćenje i brojne mrežne granate. Pa, ako smo se opremili, bela kuća nas čeka. Možda je trebalo da se vežete. A i možda je trebalo prvo da se najavimo. Strava kancelarija, tako je okrugla. U stvari je ovalna, ako se čula za ovalnu sobu. Ma stavite mi zvečarku u džep i zatražite šibicu. Kako si, Brale? Odlično, gospodine. Brale? Šta je Brale? Nemam pojma. Još pokušavam da ukapiram ono sa zvečarkom. Ja preuzimam odavde Nasfilde. Razumem, gospodine. Gospodine predsjedniče, ovo su naša 3 vrhunska agenta. Sam, Clover i Alex. Zdravo, dame! Ovo je moja ćerka Madison i njena dadilja, gospođa Quivers. Tata mi je pričao kako vi stalno spasavate svet i tako to, pa sam samo htjela da vam se zahvalim. Hvala! Nema na čemica. Pa, dame, morat ću da vam ukradem Jerrya dok još riba grize. Gospođa Quivers će vas obavestiti o svemu. Ovo je Madisonin popodnevni raspored, Madisonin raspored za rekreaciju i Madisonin raspored rasporeda. Mislim da je to sve. Nećete malo da ostanete, a? Da vidite kako nam ide. Žao mi je, danas imam slobodan dan. Pa, Medi, ostale smo same. Hoćeš da počnemo od rasporeda za ručak? Rasporeda? Ma daj! Kao da ću ja da slušam tamo neke praznoglavci iz Velija. O, šta je ovo? Neko nam je podmetnuo zlu sestru bliznakinju. I hej, mi nismo iz Velija, već sa Beverly Hillsa. Šta god. Ali ako hoćete da preživite danas, poštujte sledeće pravila. Ne gnjavite mene, pa neću ni ja vas. Kapirate? Jasno? Odlično. Pa, vidi se da će ovo biti jedno veoma zabavno popodne. Madison, stvarno ne bi trebalo da jedeš sladoled pre ručka. Dobro. Evo ti. Dobro, gde li je nestala? Baš mi žao. Nije. Ovo dete će stvarno dobiti svoje. Možda bi stvarno trebale da spustimo loptu. Mislim, ona ipak ima samo 11 godina. Ako se ovako ponašaju deca njenog uzrasta, ima da pošaljem svoju decu u vojnu školu odmah posle obdaništa. O, Madison! Teta Sam bi da popriča malo sa tobom. Ups, možda je trebalo na drugu stranu. Izvinite, divan interijer. Madison, teta Sam bi sad već jako volela da popriča sa tobom. Veoma bi volela. Samo bismo da razgovaramo sa tobom, molim te. U redu, dete, otvori ili ćemo da provalimo. Brojim do 3, 1, 2. Izvinite, nisam htjela toliko da vas naljutim. Samo sam se zabavljala. Nikad ne mogu da se zabavljam. Uvek je Madison uradi ovo, Madison uradi ono. Nije ni važno. Vi to ne biste shvatile. Ne mogu da verujem da ste nasile na to. Ludilo! To malo derište nas je nasamarilo. Sad je stvarno
Imate neki problem? Zašto mislite da imamo problem? Agresivno lupanje. Nije vam dozvoljen pristup u sobu. Nije nam dozvoljen pristup? Ne, ušli bismo da želimo, ali jednostavno ne želimo. Da, jer smatramo da je Madison potrebno da bude malo sama. Zato idemo da je spremimo ručak. Vidimo se. Predsjednička kuhinja. Da vidimo šta je za vrata broj 1. Dobro, ovo uopšte nisam očekivala. A da napravimo čokoladne kolačiće. Kolačiće, tako te volim. Mislila sam za Madison. Mislim, u znak pomirenja. Pomirenja? Sa onim derištem? Zašto? Zamisli kako je njoj. Ceo život u rasporedima, tajne službe te svuda prate, čak ti i dadilja radi za vladu. Dobro, ali još jedna neslana šala i pretvorit ću ju u kolačić. Madison, otvori! Napravile smo čokoladne kolačiće i nadale smo se da možemo sve iz početka. Madison, jesi li dobro? Gde je? Bila predsjednikova ćerka ili ne? Ako je ovo jedno od njih glupih... Onaj paukoliki stvor hoće da je otme. Evo šta ćemo. Vi zadržavajte paukolikog, a ja ću da se pobrinem za Madison. U redu, važi. Aktivirajte padobrane. Podsjetite me da pišem svom kongresmenu i zahtevam da sve državne zgrade budu belešene. Idemo. Dolazi Nicefield. Ponašajte se prirodno. Devojke, ima li nekih... Okej. Hvala na pitanju. Zakasnile smo. Nema ni tragova, ni ničega. Nema logike. Neko ili nešto otme predsjednikovu ćerku, a ne ostavi pismo sa zahtevima. Sirota Madison. Onaj paukolik je toliko iznenadio da nije stigla da se skine sa četa. Naravno. Zašto bi ostavio pismo kad može da ostavi... Gospodine predsjedniče, bit ću kratak. Ako želite ponovo da vidite ćerku, zatvorenika broj 34343 centralnog zatvora u Marylandu odvedite na vrh Vašingtonskog spomenika za tačno 2 sata. Tata, molim te, požuri! Da, požuri. Možda bi trebalo da kažemo Nicefieldu da pozove predsjednika. Onda će Jerry da ostane bez svog unapređenja. Agent Nicefield ovde. Samo trenutak. Devojke, predsjednik ne može da čeka. Gde je Madison? U kupatilu je. 11-godišnjakinja, luda sa šminkom. Ja ću da razgovaram. Dobar dan, gospodine predsjedniče, ovde Sam. Grizeli? Riba! Skače sama iz vode kao buvena štene. Bar sa moje strane čamca. Pa, kako je moja djevojčica? Nadam se da nije upala u neku nevolju. Nevolju? Ne, Dobro je. U kakvu nevolju bi tako slatko dete moglo da upadne? Niko je neće otimati i tražiti otkup, zar ne? Molim? Ništa. Vratite se vi lepo svojim ribama. Pa, pa. Prizemlje je prijavilo tresak ispred biblioteke. Nešto je palo sa neba. Odmah se vraćam. Bićemo ovde. Ili ne? Moramo da vratimo Madison pre nego što Nicefield ukapira. Ali kako? Otmičar hoće da je da u zamenu za onog zatvorenika. Nikakav problem. A šta tačno tražimo? Kapute, šešire, bilo šta što će da navede otmičara da pomisli da je jedna od nas zatvorenik. Pogledajte ovo. Ne bih ni da razmišljam o takvoj zabavi u pidžamama. Ajde, tražite. Ovde su. Idemo.
Zašto uvek mora da bude vrh spomenika? Zašto razmena ne može da se obavi u prodavnici suvenira? To bi bilo suviše lako. Čekaj malo. Gde je predsjednikova ćerka? Dobit ćete je kad oslobodite mog prijatelja. Ja preuzimam prijatelja ovde i silazim dole. Dogovoreno? Šta je sad ovo? Odzvonilo ti je! Brzo! Moramo prije njega do Madison! Super! Još stepenica! Ovo je bilo i suviše blizu. Znate, sećam se kad je bilo mnogo lakše čuvati decu. Pričaj mi o tome. Upravo smo izgubile dete. Ne baš! Držite se, dame. Devojke, učinite nešto! Radim na tome! Uhvati ga! Ne mogu, suviše se pomera! Alex! Pruži ruke, Sam, stižemo! Zakačila sam prsten prijateljstva za praćenje namračnog tipa kad smo se stumbale niz stepenice. Samo treba da pratimo trepćuće svetlo. Krenuli su na sever Pensilvanskom avenijom. Idemo! To je to. Uređaj za praćenje pišti kao lud. Upadamo na 3. 1, 2, 3! Bože! Gospođo Quivers, šta ćete vi ovde? Nemamo vremena za to, Clover. Moramo da je odvedemo odavde pre nego što se otmičar pojavi. Plašim se da je prekasno za to, dušom. S obzirom da sam ja otmičar. Dovedite devojčicu. Shvatam kako ste tako lako izveli otmicu u beloj kući. Ali kakve veze imate sa ludim naučnikom u zatvoru? Taj ludi naučnik je sasvim slučajno moj muž. Muž? Da, ne bih volela da otac moje dece truli u zatvoru sledećih 100 godina. Vidite, gospođa Quivers je u stvari druga polovina famozne bande Svetlander. Kontrašpijunska grupa koja je pretila da će da uništi svet, detonirajući eksplozivne naprave na trusnim slovima ploča duž kontinenata. Tako je, bili smo samo jedan mikročip od držanja čitavog sveta u šaci. Ko bi rekao, ha? Da, rekla bih, tip je upola niži od vas. Dušo moja, ljubav se ne meri u centimetrima. O, to je tako slatko. Nažalost, vaše mešanje u moje planove me je primoralo da zapretim predsjedniku licem u lice. Robi, Bobby, pokrenite zidove ćelije. Stanite, nemojte da ih povredite. Žao mi je, ne ostavljaju mi izbora. Ali... Za malo da zaboravim, devojke. Hvala što ste me danas zamenile. Imala sam divan slobodan dan. Super, šta sad? Za minut ćemo biti ko švajcarski sir. Stanite, ova ćelija je pala na nas sa plafona. Da, pa? Ako nisi primetila, napravljena je od vrlo teškog metala koji ne može da se podigne. Možda mi ne možemo, ali kladim se da naši bungee pojasevi mogu. Brzo, bežite pojaseva oko jednog ćoška. Uperite kuge ka svetlarniku. Pozor, nišani, pali! Skačite! Sam, to je bila odlična ideja. Hvala, sad treba da smislimo kako ćemo da stignemo do jezera pre Quiversove. Možda bi trebalo da javimo Jerryu. Pa da predsjednik sazna koliko smo zabrljale, ne bih rekla. Mislim da imam ideju.
Izgleda da si ukebao jednu vrlo borbenu, veličine 45. Možda je vreme da prekinemo. Ili da pozovete državni zatvor u Marylandu i oslobodite zatvorenika broj 34343. Gospođo Quivers, mislio sam da imate slobodan dan. Šta se događa ovde? Događa se to da tražim otkup za vašu dragocenu ćerku. Pozovite zatvor ili će Medi da uči da pliva sa ribama. Ali ne razumem. I ne morate da razumete. Treba samo da izvadite mobilni i okrenete broj. Odmah. Strašno mi je žao. Moji agenti su trebali ovo da spreče. Halo, ovde predsjednik. Povežite me sa upravnikom Jenkinsom u zatvoru u Marylandu. Hitno. Upravniče, slušajte, morate da... Pazi! Direktan pogodak! Ne valja! Da te vidim, Robi, Bobi, ili kako već. Lepo sinhronizovana akcija, drugarice. Izvini, ali moraš više da paziš kada vodiš čamac. Vožnja je završena, dosado. Odličan ulov, Jerry. Da, rekao bih ja da je ovo ulov dana, gospodine predsjedniče. Da li ste vi Madison dobro, gospodine predsjedniče? Hvala na pitanju, Nasfielde, odlično smo. Zahvaljujući devojkama i starom dobrom Jerryu. Šta kažete da se vratimo u Belu kuću i spremimo ovu ribu koju ste ulovili? Hvala, gospodine predsjedniče, ali stvarno nije bilo potrebno sve ovo. A ne, izvini. Ako rizikuješ život za mene i moju porodicu, slediti samo najbolje. I tačka. Samo sam htjela da vam kažem da mi je žao zbog svega onoga. Pogrešno sam vas procenila. Sasvim ste u redu. Hvala. Ni ti nisi loša. Gospodine predsjedniče, povodom onog predloga da radim za vas. A ne znam kuda ovo vodi, Jerry. I u pravu si. Učinio bih jalovu uslugu zemlji kad bih te ukrao iz agencije. Zato prihvatam tvoje zvanično povlačenje. Zaista? Hvala vam mnogo. Vreme je da se rastanemo. Medi i ja moramo da nađemo novu dadilju. Izvini, Jerry. Znam koliko si želeo taj posao. A u stvari smo van sebe od sreće što si nam i dalje šef. Devojke, pošto sam vas video u akciji i meni je drago što sam vam još šef. No? Vi ste domaćica kuće? Da, tako je, ja sam domaćica. Onda je danas vaš srećan dan. Htjela bih da vam predstavim fantastičnu novu liniju kozmetike za žene iz predgrađa Sally Kay.
Jeste značka? Odmah posle inicijacije. Samo upamti prvo pravilo MJS-a. Devojkama je zabranjen pristup. Ako bilo kome pomeneš klub, to je osnov za hitno isključenje. Devojkama zabranjen pristup? To ćemo još da vidimo. Zdravo, momci! O čemu razgovarate? Ni o čemu, Clover. Samo diskutujemo koliko bi naša zajednička masa iznosila na Merkuru. Sa ili bez vaših MJS znački? Pitam se šta bi svi u školi pomislili kada bi čuli za vaš tajni klub? Stani! Nigele, čuvaj stražu. Ne bi te zanimalo. To je samo dosadan dečački klub sa dosadnim dečačkim aktivnostima. Zato tu nema devojčica. Hej, ja nisam bilo koja devojčica. Ako želite da vaš klub ima ikakav kredibilitet, treba vam ovakav član. I ne prihvatam neka odgovor. Dobro. Morat ćemo da proverimo sa M, pa ćemo ti javiti. Dobro, tako uradite, ali nemojte da dugo traje. Pa sam ja rekla, ne prihvatam neka odgovor, a onda će da proveri sa M šta god to značilo. Wow, tajni klub! To zvuči tako tajanstveno i uzbudljivo, Clover. Da, a šta si rekla? Čime se tačno bavi taj klub? Ko zna šta ti štreberi rade i koga to zanima? Poenta je da niko ne sme da isključi Clover iz bilo kog školskog kluba. Verovatno su maturanti zatvorili nekog s prve godine u orman. Mene su ubacivali iza mašine za sokove. Izvinite zbog ovoga, devojke. Ponekad se tuneli i organizacije malo zapuše. Čini nam uslugu pa ih otpuši pre nego što nas opet provučeš kroz njih. Devojke, dozvolite da vam predstavim svog novog asistenta, Dajnu. Drago mi je što sam vas konačno upoznala. Impresionirana sam vašim radom. Hvala! Dobrodošla u organizaciju! Saznali smo da se jedan pritajeni i neprijatni fenomen događa širom sveta. Sada je stigao i do nas. Wow, a jel to hvati kanal za shopping? Izgleda da mirne žene na jednom reaguju agresivno i napadaju prijatelje, kolege i strance. Svetla na mapi predstavljaju mesta napada. Wow, baš je puno lampica. Tačno tako. Nismo uspjeli da do kraja dokučimo ovu anomaliju. Tu vi ulazite u igru. Hvala, Dajna. Ne znam kako sam uopšte mogao bez tebe. Pa sad oprema. Bungee kaiševi sa kablom na izvlačenje. Tornado fen za kosu vazdušni tunel 3000. Kamera u mini šnali ekspozicije 24. Konop smotan u punđu i vaši verniji raketni rančevi. Pogledaj kako je slatka ova mala! Da li si za čaj, Dajna? I malo onih divnih domaćih kolačića. Preporučujem ženšen. Od njega ćete dobiti energiju na zdrav način. Ima li koga? Gospođice Jones? Baš čudno. Recepcioner je rekao da je tu. Predlažem da iskoristim ovu priliku i potražimo neke tragove. Pazi na vrata. Gospođice Jones? Ona grubijanka vas je poslala da me dokucurite. Ne, u stvari, mi smo iz organizacije i istražujemo vaš slučaj. O Bože, koji je rekao da je to dobro stoji? Gospođice Jones, imate li predstavu šta je isprovociralo vašeg napadača? Možda je poludelo od vaše narančaste uniforme. Znate, kao što bikovi polude na crveno. Ja mislim da je moja odeća vrlo prijatna za oko. Skoro da ju je sama činjenica da prodajem kozmetiku razbesnela. Iz čista mira njene oči su počele da sijaju crveno i zgrabila me za vrat svojim rukama. Sudeći po policijskom izveštaju gospođice Jones, napadač je upotrebio čitav arsenal rvačkih poteza. Ako mene pitate, mislim da se još oporavlja od napada. Kakve su ono gluposti očima koje sijaju crveno? Hej, dobila sam mail. Pozivnica za nekakav događaj, žene rvačkog sporta, večeras na Beverly Hillsu. Ko bi išao na neki znojavi smrdljivi rvački meč? Ja, da se zove zgodni muškarci rvačkog sporta. Da, preskočit ću. Dobro, sledeća stanica. McAllen u Teksasu. Kuglaški tim je napala rulja razjarenih žena.
krupne, mišićave, vrlo agresivne. Pojavile se nijotkud i napale nas baš ovde, u sali. Vi niste isprovocirali napad? Ne, osim ako ih nije isprovociralo što smo gledali svoje posla. A najčudnije od svega je što je gospođa Dinsmore, vlasnica dvorane, bila među njima. Nikad je nisam vidio da se tako ponaša. Sam, mislim da je ta košulja izazvala takvu reakciju. Možda bismo trebali da potražimo neki trag u kancelariji gospođe Dinsmore. Hajde da vidimo da li je sistem obezbeđenja dvorane zabeležio napad. Pogledajte, žene koriste revrečke poteze da isprobijaju dekuglaše. Baš kao i u policijskom izveštaju gospođice Jones. Dobro, sve mi smrdi na rvanje u svim napadima. Kad bismo samo mogle da otkrijemo vezu. Devojke, pogledajte ovaj screensaver. Šta je ovo AU? Hej, ovo je ista pozivnica kao ona koju sam ja danas dobila. Samo što je poslata na Mary Dinsmore. Mislim da smo upravo otkrili tu rvečku vezu koju si tražila. Ulaz samo uz pozivnicu. Morat ćete da nađete drugi način da uđete. Nema problema. Hajdemo, Alex. Pozivnica. Dobrodošla na predstavu, sestru. Sada sam prvi put čula za to. Tek jutro sam dobila pozivnicu. Da, i ja. Spremite se za žvanje! Da vidimo da li su ove amazonke ostavile neke tragove. Samo neupadljivo. Ne bih da završim kao gospođica Jones. Čeka nas poslednje veče regrutacije. Sestrinstvo će konačno da prevlada. Jesi li videla koliko su te žene krupne? Da, a i osetila sam. Hajde da proverimo u onoj sobi. Iznad vrata je otvor za ventilaciju. Ovde ima više drangulija nego u Jerryevom ormanu. Zdravo, Clover. Mandy ovde. Mandy? Slušaj, ne znam kog momka misliš da sam ti ukrala, ali nije pravi trenutak. Uopšte nije tako nešto u pitanju. Samo sam htjela da ti kažem da sam čula da hoćeš da se učlaniš u onaj tajni muški klub. Čekaj, otkud ti znaš za to? Molim te, ja sam samo najobaveštenija osoba u našoj školi. Pa šta ti imaš od toga? Samo da znaš, vršim pritisak na dečake da te prime. Da, mi devojke moramo da se držimo zajedno. Čujemo se. Pitam se šta pokušava da izvede. Sada da proširim svoju vojsku. Večeras će sestrinstvo dobiti na snazi. Sutra ćemo zauzeti naše zasluženo mesto u ovom svetu. Nakon što istrebimo sve muškarce i one žene koje nisu odabrane.
više nasilje. Ovo je suludo, moramo da pronađemo Sam. U ovoj gužvi, kako? Uz pomoć raketnih rančeva. Eno je! Sam, drago mi je što smo te pronašle. Hej, malo smo nepristojni. Zašto nas ignorišeš? Vi ste neprijatelji sestrinstva! Prestani, Sam! Zašto se tako ponašaš? Vatra naše borbe žarko gori u onoj devojci. Dovedite mi je. Čovjek bi pomislio da organizacija može da napravi odelo otporno na đubre. Gde su svi nestali? Bolje da pozovem Jerrya. Zdravo, devojke, kako napreduje zadatak? Zadatak se raspada. Sam se pretvorila u pomahnitelog ludaka i napala nas je. O bože, pa to nije dobro. Jerry, imaš li informaciju o nečemu što se zove sestrinstvo? Predlažem da pogledamo u svetskoj bazi podataka organizacije. Uključit ću je. Hvala ti, Dajna. Ispostavilo se da je sestrinstvo drevna grupa žena ratnica, čiji je cilj da budu vrhovni vladari zemlje tako što će eliminisati sve muškarce i slabe žene. Hvala ti, Jerry. Poslaćemo ti digitalne slike nekih tragova koje smo upravo pronašle. Odlično, zbogom. Cela ta priča oko sestrinstva mi zvuči kao gomila sujeverja. Ne znam, Sam se ponašala prilično čudno. Hajde da pogledamo naše tragove. Ovo je ona čudna knjiga koju sam videla. Šta misliš, šta je to? Izgleda kao nekakav spisak. Hej, ono je Samino ime i ime Samine majke i bake. Pogledaj, piše ime Mary Dinsmore i ime njene majke. Nešto kao porodično stablo. A na početku svih imena je Ariel. Ovo je sigurno ženska linija sestrinstva. Tako Ariel pronalazi svoje ratnice. A onda ih poziva na rvački meč i nekako ih hipnotiše. Ali kuda ih onda odvodi? Možda će nam njen otisak stopala reći nešto. Arielin otisak stopala je 100% vulkanski pepeo koji se može naći samo na planini St. Helens. Kladim se da ćemo tamo pronaći njeno skrovište i nadajmo se Sam. Devojke, dešifrovao sam kalendar u kamenu, doduše uz malu Dajninu pomoć. Izgleda da se kamen sestrinstva mora iskoristiti kad se pojavi prvi jesenji pun mesec. Ove godine to pada 2. novembra. To je večeras u ponoć. Imamo manje od 2 sata da zaustavimo Ariel i spasimo Sam. Pa onda bi bilo bolje da požurite. Dok imamo element... iznenađenja. Vidi. Šta to imamo ovde? Par patetičnih devojčuraka koje hoće da mi pokvare planove. Ti nama kažeš da smo patetične. Ti si ta koja hoće da osvoji svet uz pomoć rvanja. Dovedite ih na teren za dokazivanje. Ne sviđa mi se kako to zvuči. Predugo sam čekala na ovu noć da bih dozvolila da mi to unište 2 hiperaktivne tinejdžerke. Sam! Istrebiti nedostojne! Kažu da ljudi povređuju samo one koje vole. Vaša drugarica će upravo to da dokaže. 23:50 je. Imamo samo još 10 minuta da zaustavimo Ariel. Sam, osvesti se! To smo mi, Alex i Clover! Sećaš se, mi smo tvoje najbolje prijateljice na svetu. Neprijatelji sestrinstva mi nisu nikakvi prijatelji. Dobro, Sam, da krvavljene oči i vrhtanje su nam već malo dosadili. Savršen raspored planeta nam je nadomak ruke. Probudit ću naše sestre širom sveta. Ustaćemo i uzet ćemo ono što nam pripada.
Živelo sestrinstvo. Živelo sestrinstvo. Živelo sestrinstvo. Potčini se sad i imaću milosti kad te budem dokrajčila. A šta kažeš na to da ti i ja malo popričamo o svemu? Ništa lično, ali mi smo još spremne za dokrajčivanje. Šta se događa? Kako sam dospela ovde i zašto sam prekrivena blatom? Zar se ne sećaš? Sećam čega? Upala si u Arielin hipnotički trans od rvačkog meča. Ti si jedna od odabranih. Zašto bih ja bila odabrana? Za to je kriva tvoja čukun baba. Ona je bila odabrana. To ti je u krvi. Kakve sujeverne gluposti. Sigurno postoji neko drugo objašnjenje. To sam i ja prvo mislila, ali do pre 2 sekunde oči su ti sijale i htjela si da nas isprebiješ. Blato sigurno blokira moć Arielinog kamena. Imamo samo 3 minute da zaustavimo Ariel. Otarasite ih se. Probajte sad da se rvete. Sestro? Moj dan je tek počeo. Moram da se oduprem. Vrati mi se. Tvoja sudbina je da budeš ratnica. Vulkanski pepeo. Pa, ništa od naše saradnje Dajna. Vratit ću se i jednoga dana sestrinstvo će zavladati. Kao da je prosto isparila. Gde je nestala? Koga je briga? Važno da je nestala. Nešto mi govori da ćemo ponovo videti Ariel. Kuda idemo? Pa žuri! Čekate veliko iznenađenje. Hej, šta se događa? Tišina, kandidatu! Obećavaš li da nikada nikome nećeš spomenuti naš tajni klub? Da ćeš se držati koda časti MJS? I iznad svega da ćeš voleti i podržavati M? Pa valjda. Onda, kao vaš odabrani vođa, zaklinjem te i proglašavam zvaničnim članom MJS. Dobro, ovo je već nešto. Hoće li mi neko sad objasniti šta je to M? Misliš matica? Kraljica MJS? Dobro, a šta je to MJS? Mandy je strava. Naš klub slavi najlepšu devojku u školi. Mandy je najlepša? Naravno da jesam. Matica! A sada tvoja inicijacija. Masira mi noge ovim pačim perom. Samo me to opušta nakon napornog dana u školi. Puštajte me odavde. Nema izlaska. Kad jednom uđeš, doživotno si član. Slobodno počni. Nemoj da matica čeka.
super špijunke smo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatku tajnom nama baš je zabavno. Idemo, idemo, spasiti svet za nas je izašao. Idemo, idemo, idemo. Jedva čekam! Ovaj rave bi trebalo da bude uživo. Ali da li si siguran da je ovde? Ta adresa piše u pozivnici. A šta onda čekamo? Idemo! Divljanje uz muziku. Kad si nas pozvala da vozimo rolere, mislila sam da misliš na neko... Na neko cool mesto, a ne ovo? Zar roller disco iz 70-ih nije baš trava? Izvini, Alex, vreme mi ne dozvoljava da na to odgovorim. Znala sam da je trebalo da odem u muzej na izložbu Pabla Picarda. Što ste takve? 100 godina već želim da idem na retro vožnju. Misliš na bezvezu vožnju? I kako su ti to roleri? Misliš da su greškom stavili točkiće u uglove? Slatki prodavac mi se kleo da su oni svi njegovi prijatelji. Slatki prodavac? Prijatelji slatkog prodavca? Ups, pogrešna pudrijera. O ne, šta sam uradila? Zaboravi, Alex, organizacija ima na 100 komunikatora. Ne brine mene komunikator. Brine me ogledalo, polomila sam ga i sad me čeka 7 godina nesreće. Šta god, Alex, to je samo sujeverje. Ne, nije. To je baksus. Bolje bi bilo da požarimo pre nego što nas zadesi nešto loše. A ja sam mislila da je odlazak u roller disco to loše. Moj roller disco potpuno je uništen. Ja sam kriva. Šta pričaš, Alex? Halo, slomila sam ogledalo. Rekla sam da će to da donese nesreću. Ok, ozbiljno sumnjam da uništen roller disco ima veze sa tim. Da, kad malo bolje razmisliš, to ti je donelo sreću jer sad možemo na šetalište da vozimo rolere. Ili još bolje, u tržni centar. Vodit ćemo rolere po tržnom centru. Ne, u tržni centar u shopping. Može, ako prvo uhvatimo onaj taksi. Taksi! Dobar dan, devojke. Lepo što ste skoknule do nas. Imamo još jednu kriznu situaciju. Veliki broj lokalnih ustanova potpuno je uništen tokom nekoliko prethodnih noći. Kao roller disco? Između ostalog, i shaking, štikle baletanki platforme, pa čak i raj gumica za kosu. Ne raj gumica za kosu! Bojim se da je tako, Clover. Zaista mi je žao. O ne, još jedna nesreća. Možda, iako je ovo divljanje počelo mnogo pre nego što si ti slomila ogledalo i mnogo skup komunikator. Ali zašto? Čije je to delo? Nismo sigurni, ali mislimo da je to delo neke ilegalne grupe anarhista. Uspeli smo da spasemo ovaj snimak iz dvorane. Kao što vidite, očigledno je reč o namernom uništavanju. Ako je bilo muzike, rekla bih da je to bio pravi nemarni rave. Molim? Znaš, rave, underground, žurka u kasne sate. Ne znaš šta je rave? To je baš uvrnuto. Ni upala koliko činjenica da je bio rave, a da ja nisam znala za to. Kogod da su, sumnjamo da će ponovo da napadnu večeras. Dobro, onda šta čekamo? Jerry, daj opremu, ajde! Nadao sam se da ćeš to reći. Večeras koristite infracrvene naočare za sunce, toplotni senzor 6000. Bungee pojas sa kablom na izvlačenje. Ultraosetljive uređaje za prisluškivanje u obliku šnale. Baš su slatke. Ima li pitanja? Odlično. Pa. Clover, Alex, vidite li šta? Ne, Sam, sve izgleda normalno. Normalno? Ove naočare su odvratne. Kako
Ljudi mogu da naprave naočare za gledanje u mraku, ali ne u modernim bojama. Ej, čekaj malo, šta je ono? Izgleda da se nešto događa u muzeju umetnosti. Muzeju umetnosti? Super! Mislim, joj... Prvo roller disco, a sad muzej umetnosti. Kad ću ja da biram kuda ćemo da idemo? Čudno, zaključano je. Zvuči kao da je neko nekako ušao unutra. Mnogo njih. I još ih dolazi. Brzo, sakrijmo se. Pa to je David. Šta će on ovde? Pitanje je šta će on sa njom? Ne budi blesava, idu u muzej. Ispravka, idu na rejv. Pozivnice. Pozivnice? Da, ovo je žurka samo uz pozivnice. Vidite, sigurno je nastala neka zbrka, jer mene uvek pozivaju svuda. Neko je napravio neverovatno pogrešan korak i potpuno zaboravio na mene. Nema pozivnica, nema ulaska. Gubite se. Ne mogu da verujem koliko nemamo sreće. Ja ne mogu da verujem da je David sa Mandy. Šta mu to znači? Koga je briga? Moramo da smislimo način da uđemo u taj muzej. Ili bolje ne. Dobro, kapiram da su David i Mandy pozvani, ali Arnold? Sad sam već uvređena. Sad je prilika. O ne! Uništili su Picardovu sliku. Kako može da zna? Ne gledaj mene. Ovo je uvrnuto, devojke. Na ovakvom rejvu još nisam bila. Možda nije bio rejv. Pa šta će onda DJ ovde? Za njim! Kladim se da on zna ko stoji iza svega ovoga. Za mnom! Eno ga! Gde je sad nestao? Gore? Mislim da ovo zahteva bungee pojas sa kablovima na izvlačenje. Zar sve moram sama? Deseti sprat, džemperići, bokserici i ostale slatke stvari. Ti ovde silaziš. Ups! Kako je to izveo? Vrlo oštrom turpijom za nokte. Šta je ovo? Nemam pojma, ali imam ozbiljan deja-vu. A pošto je ispalo našem drugaru iz džepa, nešto mi govori da bi trebalo da ga pošaljemo Jerryu na analizu. Dobro, zar sam ja jedina koja misli da je čudno što nas niko ne poziva na te rejvove? To nije čudno, to je maler. Ili bar nije ništa čudnije od ovoga. Wow, izgleda da je cijela škola sinoć išla u shopping. Devojke, ovde se definitivno nešto čudno događa. I vreme je da otkrijemo šta. Zdravo, Mandy. Jesi li skoro išla na neku rejv žurku? Da nisi možda išao u muzej na izložbu Pabla Picarda? Super ti je novi imidž, Arnolde. Ko ti kupuje odeću? Hiper Rave? Je pokret budućnosti. Hiper Rave je pokret budućnosti? To je baš bilo od pomoći. Ne. I šta sad? Šta drugo? Oprema? Dakle, ideš večeras? Evo mi pozivnica. Hiper Rave je pokret budućnosti! Pa jedno je sigurno. Večeras je još jedan rejv. Da smo bar pozvani. Prepustite to
meni. Večeras u 10 tržni centar na Beverly Hillsu. Konačno! Već sam pomislila da nikada nećemo ići u shopping. Možda ne znamo ko organizuje rejvove, ali definitivno biraju dobre lokacije. Još samo da porade na spisku pozvanih. Ili ne? Devojke, baš mi je drago da sam vas pronašao. Iz naše laboratorije su stigli rezultati analize onog čudnog svetlucavog mikrodiska. Šta kažeš? Kažem, stigli su rezultati analize onog mikrodiska koje ste našle. Jerry, morat ćeš malo glasnije. Ne čujemo te od muzike. Devojke, slušajte. Disk je na izgled samo bezopasna kompilacija osrednjih monotonih numera. A u stvari je mikrodigitalni virus sa veoma snažnim... Čudno, obično imam super domet u tržnom centru. Neko na moment na komunikaciju? Ne, nego si krenula u shopping sa nekim koga prati nesreća. Halo, zemlja zove Alex i Clover. Na zadatku smo, ne u shoppingu. Prokleta muzika. Čovek bi pomislio da će mozak da im... Muzika? Slušaju istu muziku koja je na disku. Hiperrave je pokret budućnosti! Hiperrave je pokret budućnosti! Hiperrave je pokret budućnosti! Hiperrave je pokret budućnosti! Moram da upozorim devojke. Upravo sam shvatila šta je čudno kod ovog rejva. Skroz je dosadan. Da, gde su svi zanimljivi momci? Izgleda da je vreme da malo uskomešamo atmosferu. Šta? A, imamo posetu. Zašto ih ne pitate za ples? Vreme je za zabavu, devojke. Ne gledajte, devojke, mislim da imamo ozbiljne party breakere. Držite ih! Jo, pa ne deri mi kosu! Ovo mi baš ne stoji dobro. Možda je vreme da presediš ovaj ples. Hej! Vidi. Pa to su naše male špijunke. Sebastian, ti si DJ. Trebalo je da pretpostavim da neko bolestan i uvrnut stoji za svega ovoga. DJ, uvrnuti zločinački mozak. Titule mi ništa ne znače. Mene zanima osveta. Zar sam samo ja još zapanjena činjenicom da je gospodin Sebastian DJ? To nije tako teško da se shvati. Strpali ste me u zatvor, pobegao sam i sad vam se svetim. To što nas nisi pozvao na rejvove je tvoja osveta? Zlikovačka crta ti je stvarno zarađala? Ne baš, ako pogledaš rejvovi na kraju unište sva mesta koja su vama draga. U pravu je. Prvi rejv je uništio Aleksin roller disco. Drugi moj muzej, a ovaj će... Da uništi moj tržni centar? To je tako pakosno! Verujete li mi sad da me prati maler? A što je najlepše, ne moram ni prstom da mrdnem. Ovi klinci će sve da obave umesto mene. Ja samo treba da pustim ovaj mikrodigitalni virus. I svi koji ga čuju bit će istog časa hipnotisani i programirani da slušaju moje naredbe. Koje da pogodim, imaju veze sa uništavanjem naših omiljenih mesta za izlazak. Tako je. Hoćete demonstraciju? Ja ništa ne čujem. Halo, ovo staklo ne propušta zvuk. Ali uveravam vas da vaši prijatelji dole čuju svaku notu. Ovo je strašno.
A ovo je ništa u poređenju sa onim što sam planirao za finale. Biće to jedno vrlo poučno iskustvo. A vi ovde silazite. Hyperrave je pokret budućnosti! Ovo je bilo potpuno nepotrebno. Kakav grubijan! Šta mu to znači da će finale da bude jedno vrlo poučno iskustvo? Zar to nije baš suprotno od razloga za pravljanje rejva? Jedno poučno iskustvo. O ne! Planira da uništi školu na Beverly Hillsu. Onda moramo odmah odavde u školu. Za sada je vrlo pitomo. Nešto mi govori da neće još dugo biti ovako. Idemo dole. Vreme je da malo pojačamo zvuk. Odjednom se ne osjećam baš najbolje. Da, i ja. O čemu govorite? Ja se osjećam savršeno. Hyperrave je pokret budućnosti! Hyperrave je pokret budućnosti! Uživajte u žurci, devojke! O Bože, nadam se da nisam zakasnio. Hoće li neko, molim vas, da otključa ova vrata? Hvala. I hvala laboratoriji za ove pametne zaštitne slušalice. Hyperrave je pokret budućnosti! Hyperrave je pokret budućnosti! Zdravo, devojke. Drago mi je što vas ponovo vidim. Hvatajte ga! Devojke, slušajte. U stvari, ne slušajte muziku. O Bože, ovo ništa ne valja. Jerry, izgledaš užasno. Zdravo, Jerry, otkud ti ovde? Jesi li za ples pre nego što umreš? Pa? U šta vas troje blenete? Ako ste zaboravili, imamo posla sa ozbiljnim psihopatom. Hajde, moramo da zaustavimo Sebastijana. Sebastijan je nestao. I očigledno pronašao način da emituje svoju muziku nekom daljinskom aparaturom. Eno ga, na krovu. Moramo da ga zaustavimo pre nego što bude kasno. Mislite li isto što i ja? Bastri! Iznenađenje! Pesma je gotova, Sebastijane. Izgleda da je Sebastijan ipak poleteo previsoko. Ne brinite, devojke, sve držim pod kontrolom. Vidite, šta sam vam rekla? Odlično obavljeno, devojke.
Izvini zbog znaka, Jerry. Morat ću da poradim na sletanju. Naprotiv, Alex. Tvoje sletanje je spaslo školu od potpunog uništenja. Ispostavilo se da Sebastian emituje svoju muziku baš sa tog znaka. Znači, rejv je završen. Sve opet kao i pre. Da, pa ne bih baš tako rekao. Jednoj školi treba ozbiljno renoviranje. Da, zahvaljujući rejvu u potpunom je haosu. A što je najčudnije, niko se ničega ne seća. Kao da je Sebastianov disk svima izbrisao pamćenje. Ej, jeste li čule? Neki vandali su sinoć upali u školu i sve porazbijali. To čoveka toliko razbesni da dobije poriv da sve opet dovede u red. Vidite na šta mislim? A sve se dogodilo jer sam ja slomila ono glupo ogledalo. Alex, to sa Malerom je već bajata priča. Ne, nije uopšte. Ima da traje čitavih 7 godina. Prestanite! Prolazak ispod merdevina donosi veliku nesreću. Možda u normalnom slučaju. Ali još jedan maler na prethodni maler ukida onaj prvi. Shvataš, neutralizovanje. Pa to je divno. Hvala vam. Konačno si završila ta glupost sa malerom. O ne, da nismo kad smo provukli Alex ispod merdevina. Navukli sebi maler? Srećno, devojke. Sad kad vas prati maler, bit će vam potrebna. Super špijunke smo mi i sada krećemo. Idemo, idemo, na zadatku tajnom nama baš je zabavno. Idemo, idemo, spasiti svet za nas je izazov. Idemo, idemo, idemo. Roxon, mislila sam da sam te se rešila u Andima. Zato će ti trebati nešto više od radioaktivne lavine, Vladimirina. A sad, daj mi taj mikrofilm. Uzmi glupi mikrofilm, ako je to sve što te zanima. Aha, nije to sve, mala. Dobro, narode, pauza, 5 minuta. Da, bit će to vrlo zanimljivo. Samo stavite polako. Mislim, to morate da... Ti uopšte nisi u mojoj dijeti, ali ti to nikome nećeš reći, zar ne? Zaslepljujući sjaj zvezda. Agent. Imaš agenta? Za šta? Za moju glumačku karijeru Blesa idem na audiciju za vrlo bitnu lokalnu reklamu. Biću sledeći model predstavnik Happy Burgera. Teško! Moj agent kaže da je ta uloga već moja. Kako da ne, Mandy? Prihvati to, Clover. Meni je suđeno da budem zvezda. A tebi je suđeno da budeš... ti. Samo je pitanje vremena kada ću osvanuti na naslovne strani. Ted Bailey je nestao!
vi zovete hitnim slučajem? Mi smo osnovani da bi zaustavili međunarodne krize, a ne da bi lovili zagubljene srcolomce. Ali Ted Bailey nije bilo kakav srcolomac. On je velika, međunarodna zvezda. Zato je to i velika međunarodna kriza. Hajde, Jerry! Molim te! Dobro, nek vam bude. Eto, pronašao sam vam 3 pozicije na snimanju te dosadne sapunice. Alex će pomagati kostimografu. Sam, ti ćeš isporučivati hranu, a Clover će izigravati glumicu u seriji. Našao si mi ulogu u Dani naših špijuna? Jerry, ovo će mi širom otvoriti vrata. Ti bi trebalo da mi budeš agent. Ili mi uloga velika? Hoće li nekome da lupim šamar? Ti igraš nevažnog posmatrača broj 3. Širom otvoriti vrata? Neće ih ni odškrinuti. Dobro, Jerry, podelio si nam uloge, sad nam daj i opremu. A ne, ovaj zadatak nije zvanično u našoj nadležnosti i ne mogu da vam dam skupe naprave kao inače. Molim te! Dobro. Možete da uzmete raketne rance, četku za kosu za genetsko skeniranje i lak za kosu tornado u boci, ali to je sve. A neko vozilo? Ako ću da budem zvezda, treba će mi mnogo dobra kola. Možeš da dobiješ samo ovo, Veskprot, visoko eksperimentalni prototip za tehnološko testiranje. Mi ga koristimo za isprobavanje novih sprava. Samo nemojte da aktivirate tutanj-džet, do sad nije uspešno testiran. A neuspešno jeste. Centrala špijunske komande. Tajni štab Ace Roxona. Ovo je tako super. Nismo došli u obilazak ako si zaboravila. Ja ću da potražim radne prostorije. Ti pobačaj sa ekipom, možda će nam dati neki trag. A ti, Clover, vidi... Čekaj. Ja ne mogu da špijuniram. Moram da naučim tekst. Hej, pa ja nemam tekst. Sad imaš. Devojka koju smo angažovali za novu slicu je upravo javila da je danas ružna, pa ćeš ti da igraš Sinestrovu ćerku. Moj plan se ostvaruje. Ja, Sinestro, ću zalediti svet. A sada kada je agent Ace Roxon izgubljen u svemiru, neće me niko zaustaviti. Misliš, ko će nas zaustaviti? Šta ti je, Sinestro? Zar ne prepoznaješ rođenu ćerku? Tako je. To sam ja, Gwendolyn Moon, tvoja ćerka jedinica. Upravo sam pobegla iz zatvora. Marty, možda bi Sinestro trebalo da objasni sve ovo. Mislim, ona je moja ćerka, a sad kad nema Teda, publika će želeti da više gleda mene. U redu. Sinestro preuzima Gwendolinin tekst i kamera. Da li znaš šta se dogodilo sa Tedom? Izvini, dušo, ne razgovaram sa osobljem. Jesi li saznala nešto? Tačno znam ko je kriv. Wilhelm LaRue. On je šarlatan bez trunke talenta koji glumi Sinestra. Tražio je veću ulogu sada kada više nema Teda. Misliš da je Wilhelm unajmio nekoga da ga kidnapuje? Pa, on igra negativca i samo se on unosi u kameru. Kamera? Pa naravno! Kladim se da je Tedov nestanak snimljen. Ali nisu snimali seriju kad se to dogodilo. Možda TV kamere nisu snimile, ali se kladim da ovaj mališa jeste. Treba samo da pretražimo bazu podataka službe obezbeđenja i da se onda... Zavalimo i uživamo u predstavi. Hej, Wilhelm ima zgodne spravice. Nisam baš sigurna da je to bio Wilhelm. Da, te sprave liče na nešto što bi Jerry dao nama. Na špijunsku opremu. Hajdemo! Sudeći po snimku, Ted je stajao ovde. Pogledajte! Džem iz Tedove krofne. Dobra ideja. Možda će nam zatrebati kao dokaz. Dokaz? Više kao suvenir. Ovaj džem je dotakao usne Teda Baileya. Ovo već liči na dokaz. Strelica za omamljivanje elektrošokom.
Ovo jeste špijunska oprema. Što znači da je Teda otela nekakva zla špijunska organizacija. Ali kako da ih pronađemo? Uz pomoć ovoga. Kad četka za kosu za genetsko skeniranje otkrije kome ovo pripada, saznaćemo koga jurimo. Lenora von Schramm iz Salzburga u Austriji. Ona je sigurno jedna od tih zlih špijunki. Izgleda da idemo u Evropu. A šta ćemo sa serijom i mojom velikom šansom? I onako su mi uzeli sav tekst. Fuj! Mislim da je ovde neko prosuo sok. Ne mogu da verujem da nas Jerry pušta da idemo čak u Evropu ovim odvratnim kolima. Poslednja Lenorina poznata adresa. Sigurno je ovde. Komunikator detektuje dosta elektronske aktivnosti. Pa ne izgleda mi kao neki štab zlih špijuna. Zato što oni i žele da tako mislimo. Hajde da ih uhvatimo na prepad. U redu! Niko da se nije mrdnuo! Dobar dan. Zdravo, mi vršimo istraživanje među ljubiteljima televizije. Vrlo važno istraživanje, zato smo provalile vrata. I to objašnjava zašto nosimo ove najnovije istraživačke uniforme. Prvo pitanje, da li ste ikad bili na snimanju serije Dani našeg špijuna? Jesam. Upravo sam se vratila iz predivne posete Hollywoodu. Bila sam na božanstvenoj ekskurziji. Dali su mi neku super propusnicu i slikala sam se sa Vladimirinom. Htela sam da se slikam i sa Aceom Roxonom, ali je on nestao. Brinem za njega. Sedite. Doneću vam čaj i musli štanklice, pa možemo zajedno da pogledamo moje fotografije. Hvala, ali možda drugi put. Da, moramo da ispitamo još mnogo ljudi. Izvinite na smetnji. Pa nije problem. Uopšte nije problem. Gwendolyn Moon je bila ovde, Sinestorova ćerka. Ona je jedna grozna devojka. Ali ništa ne brini, agent Roxon. Lenora će se pobrinuti za sve. Čekaj, Ace. Složili smo se. Morala sam da te otmem za tvoje dobro. Stalno si u nekoj opasnosti. Znala sam da ćeš biti mnogo bezbedniji ovde sa mnom. Vremenom ćeš me zavoliti onoliko koliko ja tebe volim. Ko zna, možda ću jednog dana biti gospođa Acea Roxona. Ali pre toga... Moram da se otarasim Gwendolyn i njenih prijateljica. Ne mogu da verujem da sam propustila svoju veliku priliku zbog ovoga. Mislim, ta žena sigurno nije krivac. Znam. Komunikator se sigurno pokvario. Potpuno nas je pogrešno uputio. Kako sada pronađemo zle špijune koji su oteli Teda? Mislim da su oni upravo pronašli nas! Ja glumim u Tedovoj seriji. Sada kada su njega oteli, okomili su se na mene. Znate šta ovo znači? Ja sam slavna! Zvezda kao Ted! Molim te!
Ovi špijuni nisu jedini koji imaju super sprave. Idemo. Hajde da saznamo ko je u Cloverinom klubu obožavalaca. Kuda je nestao? Pa, izgleda da više nemamo ni jedan trag. Onda ću morati i dalje da budem slavna TV zvezda dok... Hej! Hajde, Clover, sad mi nastupamo. Ovo je sigurno tajni štab zlih špijuna. Zašto imam osjećaj da sam ovde već bila? Pogledajte! Lenora! Hej, šta se događa? Baš bi voljela da znaš, Gwendolyn. Serija? Zato mi je ovo mesto poznato. Ovo je tačna replika štaba Ailsa Roxona. A evo ga i agent Roxon. Istraživačke uniforme malo sutra. Mislite da ne umem da prepoznam špijune kad ih ugledam? Nikada neću dozvoliti da ti i tvoji sledbenici povredite agenta Roxona. Dobro, ja nisam Gwendolyn, zovem se Clover i... Mislim da ona misli da su dani naših špijuna stvaran život. Izgleda nekome fali nekoliko dasaka u glavi. Jerry, treba nam pomoć. Žao mi je, Sam, ali pomogao sam vam koliko sam mogao. Ne, konkretna pomoć, ruke su nam vezane. Da, i meni su vezane ruke. Žao mi je, devojke, ali šta god da je sad hitan slučaj u vašoj sapunici, morat ćete same da ga rešite. Ovo je baš bilo nepristojno. Nema svrhe da zoveš Sinestra u pomoć. Bićete uništene pre nego... Dani! Molim te! Dani naših špijuna je samo TV serija. Ne postoji u stvarnom životu, u redu? Ja glumim Aisa Roxona na TV-u. Ja sam glumac, a ne tajni agent. Mnogo mi je žao. Mnogo mi te je žao, Ace. Ne znam kako, ali ona grozna Gwendolyn ti je isprala mozak. Ja se zovem Clover. Ne brini, Ace, dušo. Nakon nekoliko sati u mom šlemu za lečenje od ispiranja mozga, setit ćeš se koliko me voliš. A što se vas tri tiče, moje ribice su spremne za popodnevnu užinu. Znam da u tvojoj originalnoj špijunskoj komandi nije bilo pirana, ali ovo mesto treba ženski dodir. Ne možeš to da nam uradiš. Meni? Ne radim tebi, Gwendolyn. Tvoja kazna je mnogo gora. Ovaj laser će te polako preseći na pola. Možda će malo da te zapeče. Žao mi je što ne mogu da ostanem da gledam, ali Ace i ja moramo da mislimo na našu budućnost. I ne možemo da se venčamo dok se ne otarazim Ace-ovog najvećeg neprijatelja, Sinestra. Luda Lenora će da sredi Wilhelma. Wilhelma? A šta je sa mnom? Ne mogu sada da umrem. Tek sam se proslavila. Ti nisi slavna, Clover. Zato skinite glupe reflektujuće naočare za sunce. Clover, skreni zrak naočarima. Da li si poludela? Znaš koliko sam ih platila? Clover! Obožavam reflektore i jaka svetla, ali ipak postoji granica.
Ted, Bailey, tako je čast raditi sa tobom. Bože, Tede, jesi li dobro? Treba mi ogledalo. Jel mi onaj šlem upropastio frizuru? Dobro je. Hajdemo, moramo da spasimo Vilhema. Spasimo? Kao neko junačenje? Nema šanse, to obavlja moj dubler. Sad ozbiljno, dajte mi ogledalo! Suoči se s činjenicama, Vladimirina. Tvoj dragi Ace je izgubljen u svemiru. Sad moraš mene da voliš. Nikad, Sinestro. Kakva je to buka? Vladimirina, trebalo je da znam da si ti dvostruki agent. Hej! Kakve su sad ovo improvizacije? Šta se događa? Šta se događa? Događa se to da ti hoćeš da zaletiš svet, Sinestro, a ja sam došla da te zaustavim. Ona je luda! Vilhelme, beži! Gwendolyn, kako je moguće da si još živa? Ne znam kako je moguće da si ti toliko skrenula. Ovo ti je za Ace-a. Saterala ga je u ćošak. Hajdemo. Lak za kosu, malo da prsnem. Lak za kosu, tornado u boci. Tede, nemoj! Predstava je završena, Lenora. Moja kosa, moja dragocena kosa. Pošto je Ted ćelav, a Wilhelm mi je dao otkaz, možda Gwendolyn treba veća uloga. Napolje! Izbacili su te iz serije, a? Da, Gwendolyn Moon strada u čudnoj nesreći sa tosterom. Barem ćeš imati onu audiciju za reklamu, zar ne? Mandy je dobila ulogu. Ona je sledeći model predstavnik Happy Burgera. Žao mi je, Clover. Sigurno si razočarana. Pa, bila sam, ali... A? Ali moraju to da skinu. Izgledam smešno. Pa ne znam, ti si moj agent. Sredi to! Ovo je prava zabava.